predosećanje. Rekla sam ti da tvoja mašina neće da radi. Na šta pričaš? Lepo je radila. Nisam ja kriv što se Agata nagnula. Zašto ne dodaš i pojaseva uz taj izum? Prestanite da se svađate. Umjesto toga pokušajte da mi dignete nogu. Ne mrdaj dušu, ostavi to meni. Ne bi mogla da je pomeri da želi. Alisa! Pusti mene, Herkule, tako bar neće doći do nesreće. Ali... Rekla sam ti da pustiš mene. Alisa! Ne! Dušo! Agata! Ne! Jo! U buduće, molim vas da ništa ne dirate. Bar neće doći do nesreće, ha? Pa, kako se danas osjećate? Užasno, doktore, hvala. Zdravo. Čez, nećeš verovati šta se dogodilo. Pa, bolje da krenem. Nemojte umarati, treba i odmor. Računajte na nas. Stvarno? Idem s vama. Šta mislite, doktore? Treba će mjesec dana, ali će joj biti dobro. Ako je ono dvoje pustio da se odmori. Eno ga, vratio se. O ne, opet ima napad. Berni, Berni, šta je bilo? Upavuć. Smiri se, nema opasnosti, nema nikoga. To je zato što ne znate, ali ja znam. Ovdje je, vratio se. Zdravo. Luiz, uđite, molim vas, smirite ga brzo. Idemo. U čega boluje? Stalne halucinacije, vrlo težak slučaj. Poslušajte me. Ne ulazite u njegovu sobu. Odlična ideja. Jednim kamenom dve muve. Biće divno osvetiti tu ženu. Da ne pominjemo novac koji ćemo dobiti. Kakav je plan? Prvo ćemo da pratimo onu ludu Lucy i da je dovedemo ovdje. Niko je neće naći. Kuća je suviše usamljena. Onda samo treba da dajavimo njenim novinama koliko je otkup. Odlično, brate, volim tvoj plan. Šta ćemo posle s njom? Zašto? Htio si da je oženiš? Ne pati, zar ne? Ne znam što je teže, po ceo dan sa Alisom i Herkulom ili bolovima. Vidim. A? Kuc, kuc. Šš. Kuc, kuc, tobi. Plivali. Ispod stola su. Aha, osim propasti. Ne mogu da verujem. Svuda nas prate. Treba da naručimo. Dobra ideja. Čini u bombona za mene. I puno pomfrit i kečup. Kečupom. Jesi li se daleko parkirala? Ne, tamo sam. Bolje da odeš kući i da staviš duhove u krevet. Moli, nismo umorni. Ne. Pa ja jesam. Zato idemo, ajde. Kvari žurku. Ćao, Sherlock Holmes. Idimo se. Ćao. Konačno je sama. Vreme je za nas. Brzo, idemo. Tak, znaš što treba da radiš? Da, šefe! Ućutiš, ućutkat ću te. Lepo je što se opet vidimo, gospođice Skepi. Mislili ste da smo u zatvoru, jel? Da kažemo da smo se odlučili da se rastanemo sa stražarima. Zažalit ćete zbog onoga. Zbog vas i vašeg njuškara. Oduzet nam je novac od pljačke, mnogo nam dugujete. Ali kako da platim? Ne vi, ali vaše novine su bogate. Bar ćete vidjeti koliko im je stalo do vas. Lucy! Zašto ne izmisliš sofu? Tako niko neće biti povriđen. Ne, mislim da ću da izmislim slobodan sef, pa ću kad budeš unutra da ima mir i tišinu. Kako se osjećaš? Dobro, ali ovo dvoje me uništavaju. Bilo bi ti dosadno bez njih. I bez mene. Propasti!
Idemo sad. Ako ti nešto zatreba, pozovi me. Hoću, hvala. Na zdravo, momče. Vidimo se, Bernie. Sve u redu, Bernie? Vratio se. Ko se vratio? Zver, vratio se. Prijateljica ti je u opasnosti. Lucy? Ne znam njeno ime, ali znam da je u opasnosti. Znao sam čim sam te vidio u sobi. Ali to što kažeš je ludo. Nisam lud. To doktor misli, ali nije istina. Imam vizije, imam vizije. Kad upoznam nekoga, vidim stvari, razumeš? Vratio se, kažem ti da se vratio. O ne, vratio se. O ne, o, pomoć. Bernie? O, pomozite mi. Inspektore, ne smete biti ovdje. Molim vas da odete. Brzo, Liz, dajte mu sedativ. Halo, ovdje Jazz. Dajte mi Lucy. Šta ste rekli? Nije došla danas. Gdje je? U redu. Hvala. Do sad su već shvatili da je nema. Ovo je bilo lako. Jesi li slušao moje upute? Da, novine sad već imaju naše pismo. Sad samo treba da čekamo. Konopac me steže. Ako hoćeš, mogu da ga popustim, nije mi problem. Šta onda čekaš? Vidi šta sam ti doneo. Mlaku vodu i buđavi hleb. Čemu da zahvalim za tu dobrotu? Bolje neće biti. Komplimenti kuvaru. Prijatno. Ovaj mi se ne dopada. Odveza nas je, Lucy. Tobi, idemo odmah odavde. Kroz vrata? Ne, kroz prozor. Lucy, oteta! Tako sam rekao. O, ne! Novine su od jutros dobile pismo. Dajte da vidim. $1,000,000? Debela suma. Ali zašto Lucy? Nemam nikakvu ideju. Samo znamo gde treba da isporučimo novac. Đavolja šuma. Baš su našli mesto. Žele novac večeras između 11 i ponoći. Do tada vidi šta možeš da pronađeš. Moja slatka Lucy, oteta! Neverovatno! Djavolja šuma je prokleta, znam, godinama sam tamo živjela. No šteta što nisi i ostala tamo. Ja se ne bih šalila s tim. Zašto je prokleta, tetka Lisa? Jer sam djavo živi tamo, eto zašto. Ja, zvuči zabavno, idemo. Pazi, Jazz, molim te, pazi. Hajde, Lucy, možeš ti to. Skoro smo stigli. A? Bojim se. Nema još mnogo. Hajde, samo nemoj da gledaš dole. Samo ne gledaj i u redu je. Odlično, Lucy, znao sam da možeš. Samo sklizni. Brzo, Bobi. E, čekaj me. Ovo je super, gde smo? Kuc, kuc, molim te, ne sad. Bernie, Bernie, ajde, probudi se. Šta? Šta se dešava? Ja sam Jazz, obuci ovo. Ali, gde idem? Trebaš mi, hajde. U redu, spreman sam. Sve je tiho. Čisto je, pođi za mnom. Ajde, brzo. Ali, ali... Ajde, trči. Počet ću sa sobom 816. Odmah dolazim. Treba mi čista posteljina. Bernie, prođi ovuda. A, tuda? To je jedini put. Ajde, brzo. Ajde. Jesi li siguran da nije opasno, Herkule? Ma, naravno. Nikad ne bih mogla da verujem toj staroj budali. Mi jedini možemo da spasimo Lucy, nemamo izbora. Ali zašto niste izašli na vrat? Ne misliš valjda da bi je pustili sa svim ovim gipsom? Ne boj se, bako, ne boj se.
Visoko je. Ne brini dušo, držim situaciju u šaci. Herkule! Drži se, Agata! Šta se dešava? Šta to radite? Ništa! Kakva je to buka? I gde je gospođa Agata? Ne znam. Ali... ostanite ovde. Idem po doktora. Mislim da je vreme da zbrišemo Alisa. Herkule, konačno se slažem s tobom. Jesi li dobro, Berno? Idemo. Bako! Bako! Propasti! Jo, kako si pala. Požuri, Alisa. Agata je u hitnoj pomoći. U redu, ulazi, ja ću da vozim. Ne! Upomoći! Upomoći! Gde su otišli? Sad imamo 12 pacijenta. Za manje od sata bit ćemo bogati. Više ne mogu da čitam budućnost. Zatvor ti je uništio moći, Zabore. Nisi više ono što si nekad bio. Ne možeš da predvidiš bratovu budućnost. Idi, uzmi novac i odmah se vrati. Posle toga, čeka nas lak život. A šta je sa devojkom? Niko je neće tražiti u močvari. Vidimo se! Ne zadržavaj se i nemoj da ti nešto padne na pamet. Ovo je prijateljski savet. Neću pomeriti. Ne! Da li si čuo isto što ja? Kao da čovek vrišti. Bilo je grozno. Možda su videli da si pobegla. Ne, ne bih rekla. Hajde, idemo odavde. Koncentriši se. Kažem ti da ništa ne vidim. Evo, ovo će ti pomoći. Lucina slika. Zver, okreni kola, brzo! Ne, one ruke s volana, Berni. Okreni kad kažem. Ne, Berni, za malo da poginemo. Stvarno mi je žao. Nekoliko meni. Morat ćemo sad peške kroz močvaru. Nije daleko. Mogu da osetim. Ko? Zver. Ovde je negde. Siguran sam. Hajde, idemo. A ja, Jazz. Da li sam poludeo? Berni, upoznaj Kuc-Kuca. Kuc-Kuc? Ne brini, on je dobar duh. Ni mrava ne bi zgazio. Dobar duh? Hajdemo. Žuri, Alisa! Samo sekundu, evo! Daj mi ga! Sad smo spremni. Bolje da paziš. Drže se! Herkule, rekao sam da paziš! Drži se, Alisa! Uvek se praviš važna, Alisa! Pozovi pojačanje i pođi sa mnom. Trebalo je već da se čujemo sa Jazzom. Sigurno nešto nije u redu. U redu, šefe. Gde je? Šta radi? Mogao je već 3 puta da se vrati. Bolje da nas ne prevari. Misliš da je zbrisao s našim novcem? Vjerovatno. Bolje da proverimo, ajde. Sad smo izgubljeni. Jesi li čuo? Šta li je to? Ostani tu, idem da vidim. Tobi! Lucy, video sam čudovište.
Šta si rekao? Da se sakrijemo. Šta je to? To je đavo. Bešimo odavde. Sagni se. Kako je uspela da pobegne? Možda u dosluhu s tagom. Ne, zabore, ne znaš šta govoriš. Pa vidim da nema ni djevojke ni para, ja neću više da budem ovde. Bolje da idemo u suprotnom pravcu. U pravu si, suviše je sveta ovde. Ali djavolja šume je levo, kad ti kažem. Ne, Lisa, desno je, moj nos je uvek u pravu. A kad je ovako propasti, idemo pravo. Jesi li dobro? Super, ulazimo u đavolju jazbinu, a ja nosim duha na ramenu. Bolnička soba mi je raj u poređenju s ovim. Vidi, vidi, divno je što te vidim, ruke u vis. Ti? Nisi nam se nadao ovde, zar ne, a tu smo. Vi ste oteli Lucy? Odličan zaključak, inspektore. A ti si još doneo pare, daj. Pa dame, kuda da idemo? Levo, desno! Lucy, misliš da ovaj put vodi negde? Mora da negde vodi, Tobi. Vidi, tamo su neka kola. Upravo si, imamo sreće. Hajde. O, ne, drvo je blokiralo put. Tobi, pomozi mi. Vidit ću da li mogu da zaobiđem. Moramo da prođemo. Ostavi to meni. Nećemo uspeti. Ej, čekaj. Stavit ću komad drveta ispod točka. Pokušat ću sve što mogu. Ajde, još, još. Da, uspeli smo. Neću dva puta da te pitam gde su pare. Čujete li? Ovde je. Približava se. Ne! Bolje da počne da priča, inače iznerviraću se jako. Juhu! Hvala! Hej! Šta se? Doviđenja! To je duh! Idemo te čudovište! To je Jazz. Rekla sam ti da je levo. Ma jeste ti uvijek u pravu. Upravo sam video čudovište. O ne, ne, ne. O pomoć. O pomoć. O milost. Nemoj me povrediti, molim te. Ko si ti? To je zver. Zver, znao sam, ne. No, napravit ću još jedan krug. Sad ne vidim Jazza. Ja ga vidim, lice u lice s čudovištem. Idemo. Držte se, devojke. Pomoć. Pomoć. Trči, Bani, trči. Jazz, tvoj deda je opasan za ljude. Spasla si nam život, bako. Da nije bilo tebe, bili bi večera čudovištu. Istina. O, Jazz, tako mi je drago što si živi zdrav. Evo nas. Juhu. A Lucy? Nisam je našao. Brzo, ajde, idemo. O, vidi farovi. A. Ej, stani. Policija. Prva istinita stvar koju si danas rekao. Vidi, ko je ovde? Uhapsite ih. Stigla sam baš kada je inspektor Doug hapsio Sizma i njegovog brata. Jeste li videli ono grozno čudovište? Videli smo ga i ja sam spasao Lucy. Ne, ja sam je spasao. A ko je prvi video čudovište?
Obećavam svima puno bombona. Da vam kažem, bila je stvarno sreća što je Agata pala na čudovište. Zver je mrtva, više nam neće smetati. No, hvala Bogu. Koje je bilo čudovište? Niko ne zna koje je ono, šta je i odakle dolazi, ali godinama luta šumom. Jer je zato zovu đavolja šuma. Jeste. Došao sam da se pozdravim. Doktor me je pustio iz bolnice. Zbogom, Berni. I hvala za sve. O, ja ništa nisam učinio. Jesi, odveo si me na pravo mesto. A ovde izgleda zabava. Zdravo. Zdravo. Zdravo.